Gospodine Petroviću, nismo se videli od pobede u Šapcu, tako da ću na samom početku, naravno, prvo da čestitam i vama i igračima u ovakvom jednom prvenstvu. Veoma značajno je osvojiti bodove Napolju, tako da rekao bih da su ovo nova krila za dalje. Pa hvala na čestitkama u svakom slučaju, pa sigurno da nam ova pobeda daje puno elana, koga smo, da kažem, inače imali, ali daje nam za pravo da rastrećenje igramo u narednim kolima i da onda u tom rastrećenju još više pokažemo kvalitet. Igramo protiv ekipe Beovuka, koja je sigurno slabija od nas, nećemo od sada se lažemo nešto. Ekipa mlada, poletna, skočna, brza, ali sigurno kvalitativno slabija od nas. Imaju tri poraza, moramo da ih shvatimo ozbiljno, pre svega što se tiče trčanja igre u odbrani i mislim da rezultat ne bi smeo dođe biti. Verujem da ste svesni ovom pobedom u Šapcu, u onoj uzbudljivoj igri i pobedom ovde, vi stvarate, da tako kažem, obavezu više prema ovom narodu koji ovde dolazi, tako da pretpostavljam da ste i toga svesni. Pa jesmo, sigurno smo svesni da ljudi sad očekuju nas malo više, ali mislim da se pre svega imamo obavezu prema nama samima. Tako je. Prema nama samima da jednostavno pokažemo da niko nije bolji od nas. I u najavi prvenstva sam govorio da sigurno možemo da igramo sa svakim, da sigurno svakoga možemo da dobijemo. I sad samo treba da uradimo to da jednostavno ne gubimo od svakoga. Mislim da ne bi smeli da izgubimo ekipe Beovuka, da bi trebali da kažemo, overimo ovu pobedu u Šapcu i da onda još rasterećenije i još kvalitetnije uđemo u drugi deo prvenstva. Ja bi stvarno čestitao igračima na pobedi u Šapcu, na jednoj borbenosti, na jednom htenju, na jednom dobrom treningu i pored nekih problemčića koji se pojavljuju, mislim da su oni to prevazišli i očekujem da i u narednom periodu tako se ponašaju. Nikad neću zaboraviti one prve razgovore sa vama u kojima sam pomenuo da treba menjati krv pirotskim sportistima sve ukupno, pa i našim košarkašima. Rekao bih da ste vi na ovom planu, kao Jaca Kuzmanović u Radničkom, uradili dosta, tako da skoro da više nema razlike gde igramo, gde dobijamo, i to je ono što može da bude veoma značajno. Rano je, treće, četvrto kolo, da gledamo tabelu, ali odlično smo krenuli. Pa jesmo, sigurno da ste u pravu što se tiče menjanja krvne slike i mislim da igrači sa puno samopouzdanja ulaze u svaku utakmicu, mislim da smo na kraju krajeva i onu u Zrenjaninu imali na jednu loptu dobijenu, ne treba nešto tražiti sa hleba preko pogače, mislim da sam prezadovoljan ovim startom, ali sve to ima pije vodu ako se dobije ovu utakmicu u petak. Dakle, petak nije neki košarkaški termin, ali s obzirom na ovu dobru igru, ja se nadam da će hala biti puna, što je pak sada obaveza Piroćanaca prema vama da dođe i da navije za vas, a sa druge strane, pretpostavljam da ove rane koje lečite, ove povrede koje lečite, da su negde pri kraju zaceljene i da ćete imati priliku da imate, kako vi to kažete, dužu klupu. Pa jeste, uglavnom je to zalečeno, Pendić je već ušao u trenažni proces, nije još potpuno fit. Očekujemo još Kusanovića da potpuno probije tu barijeru što se tiče trčanja, ali generalno bolje izgledamo svake nedelje iz nedelje u nedelju, što se vidi na našim igrama, da kažem. Očekujemo, bez obzira što je petak, da kažem, iznuđen termin, imali smo problema nekih sa subotom, izašli smo u susret nekim željama i da bi birali smo između nedelje i petka, odlučili smo se za petak, da bi malo skratili tu nedelju, da bi dobili igrači više odmora pred tešku utakmicu u Zemunu sledeće nedelje. Očekujem, bez obzira na petak i 6 sati, da ljudi dođu u većem broju nego na prošlu utakmicu, da nas podrže isto kao što su nas podržali prošlu utakmicu, a mi ćemo ih odužiti pre svega jednom borbenošću, htenjem i željom i da mislim da će iz toga proizaći jedna pobeda. Što bi rekli šahisti, vi ste povukli dva poteza, napravili dobra, sad su na potezu Piroćanci da povuku potezi na pune halu. Pa ja se nadam da će biti tako. Hvala i srećno. Hvala vam.